drugari su reciklirali stvari da bi napravili jelo. Ja sam nadnala sjelicu, šišarku i kutije i od kutije sam napravila kućicu. Koristila sam od stiropora kugle da napravim ukrase. Onda smo ih farbali u razne boje. I tako je zasijala ova ekološka jelka. Učenje o ekologiji i reciklaži od malih nogu pozitivno utiče na mlađe generacije, te im, kada je reč o reciklaži, kreativnosti ne manjka. Oni su imali dosta ideja, znači mi smo im dali samo neke smernice, a oni su sami donosili materijal koji su oni želeli. Tako da većina ovde napravljenih ukrasa su njihova ideja, ne naša. Imali smo diskretnu pomoć od našeg majstora Ibre, pošto nisu mogli da palete oni sami razdvajaju, tako da im je on pomogao, a ostalo su lepili zajedno sa nama, a pravili su sami ukrase. Znači sve što je urađeno od ukrasa, to je sve njihovih ruku delo. Ovo je druga ekološka jelka u ovoj školi, budući da je jedna već napravljena, od starih udžbenika. A ceo projekat učenicima se toliko dopao da preporučuju i ostalima da sličnu jelku naprave kod kuće. Meni je lepše kad se ovako napravi jelka. Zbog čega? Pa zato što se ništa ne seče i ovako je lepše i ukrašavam prirodu. Da ne bi škodili drveću i vazduhu. Važno je to da ne bi smo to bacali u prirodu i da ne bi zagađivali, jer to utiče na naš život. Volao bi da svi ljudi tako počnu da prave jelke, a ne da tako seku i šumu. Jelka napravljena od udžbenika biće reciklirana u saradnji sa preduzećima za reciklažu papira, dok će ona od paleta biti donirana zainteresovanim institucijama ili građanima koji se jave ovoj školi i tako dopuste da im praznici zasijaju na ekološki način.